obrnuo igricu. Mislim da život jeste prelep, ali ne dan. Moj savjet je da se ne uklapate. 170 puta 6. Kako doći do uspeha? Bazični postulati. Ko kaže da je bolje biti nagrovan? Znači, to ne kažem čak ni ja. Ovo je dobro za sve. Neuporediva najbolja stvar koja postoji na našem tržištu. Definitivno u teretani fale 20-tic. Napredujem u samom treningu. Ono kako sam ja zamislio muscle mind zajednicu, normalan, rasterećen život. Pa, kratko, koliko može bude kratko. Ćao ljudi, dobrodošli u novi trening leđa. Krećemo sa ovim uskim latom. Ovo je neki kao poluneutralni hvat ili pothvat. Pa da vidimo kako će ide. Dobre. Još jedna ovdje, pa idemo na veslanj. Danas je ponedjeljak, nismo snimali subotu i nedjelju, zato što sam radio u suštini. Pa skoro po cijelo dan ovam u lokalu. Bilo final Lige šampiona u subotu. A u nedjelju je bila nedjelja, tako da imali smo svir. Ja sam bio generalno u situaciji da ne mogu da stignem da treniram. A treniralo mi. Ali fizički nisam imao vremena. Dunja je malo onako budnija od periodu od pola dva, dva do 4-5 ujutru, pa onda i spavanje trpelo, tako da tek tada, u stvari, čovjek nekako, barem ja, ono, ja znam koje su meni ključne stvari koje me drže u, da kažem, nekoj ravnoteži psihofizičkoj. To su svakako stan, hrana, kvalitetna hrana i trening. I onda kada nešto od toga izostane, ili sve izostane, onda nekako ima mehanizam da se vratim u normalu, tako što ću da prvo postavim te stvari koje su meni bitne. To ne znači da su vama te iste stvari bitne, ali meni se kroz život ispostavilo da je to tako. Jer nekako sportski živim jako dugo, mislim, ono, od kad sam klinac. I onda to su moji ono neki znaci zdravog razuma i vraćanja na kao normalan kolosek. Tako da sam danas, bez obzira što sam opet spavao malo, doručkovao. Kao doručak sam regularno jaja, čureća prsa i onaj urda sir. Premio sam ovsene za posle treninga. I posle toga ću da imam dva obroka, pirinač i belo meso. I to je to, evo. Tu smo, treniramo. Daćemo sve od sebe. Napri se. Idemo na veslanj. Zagrijat ćemo stvarno naše par serija, pa idemo na... Vidjet ćemo kako će biti. Zašto smatram je bio loš life coach? Zato što mislim da čovjek sa vremenom, kroz godine, treba da nekako dođe na više nivo sve. I onda to je put koji je prelep, zato što možete da vidite, mislim, ja sam i dalje na tom putu, nikad ne kažem da sam ja ono obrnuo igricu, nego moment je prosto samo shvatite u stvari koliko je život lep, a sa druge stvari strane shvatite i težinu. I onda treba handlovati te dve stvari i biti svjestan da postoje ono trenuci kada ste raspoloženi i kada nekako stvari idu i postoje trenuci kada stvari ne idu. Ono što je meni bitno u trenucima kada stvari ne idu je da upravo one neke postulate koje sam kroz
život izgradio, probam da primenjujem iz dana u dan, da dajem sve od sebe i da nekako onda kroz vreme da se nadam tom boljem periodu i do sada mi se pokazalo da to nekako uvek dođe i da ide tako u ciklusima. I onda priča koja se nekako servira kroz sve ove klipove je upravo tako. Zato i često umem da kažem da nije za svakog, zato što neki medijalni gledalac će da pogrešno razume. Još dve serije zagrevanja, pa ćemo onda raditi. Mislim da ste do sada mogli da shvatite, a verujem da ćete i u buduće kroz malo više snimanja mog životnog stila da vidite i razumete da će ovaj kanal i ono što ja zastupam da promovišu rad, trud, disciplinu, kontinuitet, posvećenost, volju, upornost, jer smatram da određeni broj ljudi, ako ne svi, kroz to treba da prođu kako bi kasnije mogli da cene sve benefite života koji su obezbedili sebi, svojim porodicom i svem ostalo. Danas je mnogo više promovisanje onoga da je kako da olakšamo i da je život prelep, a mislim da život jeste prelep ako ga mi načinimo da bude prelep. A da je život izuzetno težak ako pustimo stvari da ne budu u našim rukama, barem u većinskoj meri. Tako da, ja ću pokušati delima, mojim životom da prenesem to na vas. Koliko ću uspeti, zavisi od vas i zavisi od mene koliko sam verodostojan onome što pričam. Nije to na meni da sudim, vidjet ćete vi sami pa recite. Ali ne dan. Neka prođe još vreme. Ništa, ićemo na 170 da vidimo kako će da ići. Ja do 6. Mislim da je glavna stvar, ako bi nešto trebao da prenesem kroz sve ovo vama, je da kupite hrabrost da budete autentični. Jer mislim da će vam to dati slobodu ka kojoj svi mi težimo, a sa druge strane morat ćete da se izborite sa posledicama koje to nosi. Nekad su te posledice male, nekad velike, kako za koga, ali mislim da je to put u mir i rasterećenje, koji naravno da nije uvek prisutan, ali kada je mir, onda je mir. I volio bih da vam prenesem taj moment da stojite iza svojih reči, da uvek saslušate kritiku od ljudi koji su vam bitni, da se adaptirate i promenite nešto ako treba, sopstvenom voljom. Jer dosta je danas isti, a mislim da svaki čovjek na ovom svetu ima nešto po čemu je autentičan. I onda moj savjet je da se ne uklapate. Da se uklapate samo tamo gde su slični vam. Što će kroz vreme da se isfiltrira.
6-6, pa ćemo vidimo 150 sad. Malo pauza, pa idemo na donji kotor. Dobro, 170 puta 6, 2 puta i 150 puta 10. Korekt. Betnas. Radit ćemo još dve serije ovdje. Ono što ja generalno moje ljubavi kada pričamo o meni samom, isključujemo tu međuljudske odnose, pričamo o drugim stvarima, su fitness i preduzetništvo. I postoji jako velika korelacija kako doći do uspeha, naravno za subjektivnog uspeha, ne objektivnog, u te dve sfere. Nekako, vi kada sada uzmete, znači postoji više puteva za stizanje do cilja. I ne znaš li da je bilo koji od tih bolji ili lošiji, već pojente da izaberete ono što je u skladu s vama i da radite to sa ljubavlju. Jedino tako može da traje. E sad, vi danas imate na društvenim mrežama, na YouTube-u, kada pričamo o preduzetništvu, mnogo onih klipova gdje će vam reći ovo su 10 stvari koje svi uspješni ljudi rade, ovo su 5 stvari koje, 5 odlika svih uspješnih ljudi i tako dalje. I sad, svi ti videi u suštini imaju smisla, pričamo o stranim, ovo kod nas toga na kvalitetnom nivou nema, barem ja nisam video. Svi oni su u pravu, ali to su vam stvari koje su bazični postulati preduzetništva. A sve ostale korake dalje treba da definišete prema vama i onome što vi želite da ostvarite. I onda sta univerzalna pravila da. Daće vam neku osnovu, daće vam neki okvir kao šta treba da sredite i kako treba da se ponašate da biste uopće imali preduslov da možda napravite nešto veliko. A onda dalje koraci nisu univerzalni. Da postoji više puteva kako da stignete do uspješne firme ili čega god. I onda ono što sam ja kroz vreme shvatio je da najbolji plan za mene je onaj koji je u skladu sa mnom kao osobom. Ista stvar može se prenese na fitness. Postoje bazični postulati svega u smislu koji ne mogu da budu zanemareni ako želite, na primjer, da izradite mišićnu masu ili da budete fizički spremni ili šta god. Ali, kasnije postoji mnogo različitih puteva koji će da vas odvedu na primjer, isti nivo fizičke spreme, istu količinu mišićne mase i tako dalje. I onda je jako bitno da izaberete ono što je u skladu s vama i ono što dugoročno možete da gurate. Što će vam postati kroz vreme ljubav. Tako da, ja gledam da predstavim ono što ja radim sa svim benefitima i posledicama toga. I sad, neko će se u tome prepoznati i reći ok, ovo bi moglo da bude u skladu tamo, ovako ja u suštini već donekle treniram, živim, šta god i možda mogu nešto da naučim. A nekome to bude tamo pokazatelj da postoji drugačiji način od njegovog, ali da za njega to nije bolje. I to je to. Tako da, mislim da je taj pristup životno bitan, nije stvar, zato ja kažem, nije ovdje stvar dizanja tegova, ovo je mnogo dublja stvar ako vi imate sve. A ako nemate, onda je to plitkoumno razmišljanje o dizanju tegova, mišićnoj masi i nekim budalaštinama koje u suštini nemaju veze s mozgom. Jer, ko kaže da je bolje biti nagrovan nego vitak i fizički spreman? Znači, to ne kažem čak ni ja. Ja na sebi emitujem ono što ja mislim
ali za mene, ne za sve vas. Hajde, uradimo seriju, pa ćemo da nastavimo. Gledam da budem realan u onome što prenosim, bez obzira da li to išlo ili ne išlo meni u korist. Tako je, na primjer, u poslednjih par meseci dosta ljudi me pita za samu aplikaciju MuscleMind, u smislu da li je to za njih, oni treniraju na taj i taj način, oni bi želeli to i to. I ja ne bih mogao da budem u skladu sa sobom i da se osjećam mirno ako bi znao da preporučujem tamo aplikaciju ljudima kojima ona neće dati određene benefite i neće im pomoći u rešavanju njihovih problema. Sa druge strane, znam da apsolutno može da pomogne velikom broju ljudi, ali nije stvar aplikacije. Ljudi treba da izaberu da pomognu sebi, a onda aplikacija može da bude oruđe koje će da ih vodi da možda lakše, smislenije naprave te neke prve korake i onda se uhodaju da im to postane rutina. Tako da, nikad me nećete čuti da izgovaram stvari, ovo je dobro za sve, ovo je najbolje moguće rešenje. Ja mogu da pričam o tehničkim karakteristikama aplikacije i kada kažem da je to neuporediva najbolja stvar koja postoji na našem tržištu, ja to pričam sa tehničke strane, zato što prvo, niko nije uložio toliko u samu aplikaciju, drugo, niko nema takav tim ljudi koji je radio na samoj aplikaciji, i treće, kompleksnost same aplikacije je neuporediva sa onim što postoji na tržištu. Ali to su tehničke stvari. Da li to znači da će ta aplikacija da ima više korisnika nego sve ostale zajedno, vezano za fitness? Apsolutno ne. Može, ali ne mora. To će svako vreme pokazati. Poenta je da se ljudi pronađu u tome da ona ima benefite za njih i da samo plaćanje te aplikacije njima za uzvrat daje veću vrednost. To je ono što je moja suština uopšte pravljenja aplikacije i kretanja u tom smeru. Idemo još jednom. Idemo na hiperextenziv. Definitivno u teretani fale 20-tici. Idemo 3 serije. Da. Radit ćemo pauze malo na ovoj veliki. Malo sam smanjio volumen, ali gledam intenzitet, držim visoko, zato što moram malo da se stabilizujem sa spavanjem i hranom da bi mogao da napredujem u samom treningu. Ovako, neću da napravim ono kontra uslugu sebi, da uđem u neke upale, ono da ne mogu se oporaviti, da krenem da bole laktovi, tetive. I onda je to kontrolisano, prilagođeno moje trenutnoj situaciji. Još 2 serije.
80. Ono kako sam ja zamislio mastermind zajednicu, kažem, to možda bude zao moja zamisao i fikcija, ali kao grupu sličnih ljudi na različitim stepenima životnog, psihičkog i fizičkog razvoja, koja će međusobno da gura svoje članove da dostignu pun potencijal, gde će oni koji su napredniji videti od početnika, po znacima navoda, određene stvari koje se kroz vreme nekako nesvesno zaborave, gde će početnici imati neku utabanu stazu i aplikaciju koja će da ih vodi ka onome što oni žele. A dva glavna benefita koja vidim su s jedne strane normalan, rasterećen život moje porodice i sa druge strane vraćanje zajednici i pokušaj podizanja znanja kroz dovođenje svetskih pojedinaca na ove prostore, gde će svako ko je spreman imati priliku da nauči po svemu vezano za život, ne samo fitness. Naravno će akcenat biti na fitnessu, ali mislim da je fitness sastavni deo života i da naš karakter formiramo kroz više sfera, a na kraju u svakoj od tih sfera funkcionišemo po identičnim principima. Pa, kratko, koliko može bude kada. Još jedna serija, pa da idemo kući. To jest, ne idemo kući, ali dobro zvuči. Malo cimanja nije na otpada. Spakovali smo ovaj trening. Sat i 10. Trenirali smo dobro. Mislim da smo rekli nešto pametno, nešto možda nije. Proberite. A mi nastavljamo sutra. Ajde, čao.